To su mi kolege, pošto mi kolege iz SNS već ušle u termin, što nije najveći problem sa njima, zato ću morati biti brz i efikasan. Imam tri stvari koje hoću da kažem, zbog kojih sam hteo da se obratim na ovaj način. Prva i najnespornija, mislim da su sve nesporne, ali kažem, ja naravno kao poslanik u svoje ime, a i ime svojih kolega, oni su tu prisutni, možete da ih pitati, osuđujem izjavu Sulejmana Ugljanina. Mislim da je ta izjava za svaku osudu, da bez obzira koliko se politički ne slagali, šta mislili o pojedinim političkim opcijama ili akterima, nazivati državu, bilo koju, pogotovo državu Srbiju, fašističkom, je prosto neprihvatljivo i za svaku osudu. Dakle, to je nešto što, oko čega treba postoji konsenzus među nama, ne samo kao poslanicima, nego i u čitavoj javnoj sceni. Naravno da je govor mržnje i ta vrsta etiketiranja nešto što ovde proizvodi konstantno, permanentno vlast, odnosno režim SNS-a i Aleksandar Vučić lično, ali to ne opravdava nikoga da odgovara na isti ili čak kao u slučaju Sulejmana Ugljanina na gori način. To je ta prva stvar koju hoću da kažem. Druga stvar da je, kao što ste videli, svi koji pratite, koji ili pratite ovaj prenos i ovo dešavanje u Skupštini, da evo sad će biti uskoro tačno godinu dana kako vladajuća stranka nastavlja sa praksom podnošenja fantomskih, lažnih i besmislenih amandmana na prve članove, odnosno prve članove prve tačke prvog zakona na dnevnom redu, sa jasnim ciljem da se potroši vreme za raspravu i da oni to vreme potroše samo oni, hvaleći vladu, čije zakonske predloge tobože kritikuju, odnosno podnose amandmane, i koristeći svo vreme, praktično 10 sati za raspravu, da pljuju, nema pravije i tačnije reči od toga, pljuju po opoziciji i po onome koje smatraju u tom trenutku najopasnijim i da im najviše smeta iz reda opozicije, bilo stranke, lidere ili koalicije. Dakle, i sada se, sa ovim sedenjem se to nastavilo, iako imamo strahovito velik obiman dnevni red sa mnogo važnih tačaka i zakona koji se tiču, dakle, svih građana, ne nekih pravnih, tehničkih, birokratskih stvari, od bezbednosti do zaštite podataka građana, pa i tako dalje, do lobiranja, a mi ćemo se baviti nespornim prvim članovima prvog zakona na dnevnom redu. Dakle, SNS je, samo da se obavestim, ponovo podneo 87 amandmana na svaki od prva četiri člana prvog zakona, što znači 348. 348 amandmana su podneli poslanici SNS-a, 2 minuta po amandmanu, neka nekoliko ili desetak njih i ne bude tu. Bitno je da 348 puta 2, dakle, to je praktično 700 minuta, 600 je potrebno da se potroši. Dakle, opet neće biti ni minut vremena da se raspravi o svim drugim amandmanima koje su podnele sve druge političke opcije. U taj krug, u to kolo su se očinu uhvatili već nekoliko puta i neke druge kolege, poslanici, što ne opravdava taj gest, bez obzira šta je motiv toga, da li da dobiju malo vremena da i oni nešto kažu. Dakle, to je jedno izvrgavanje ruglu parlamenta, o tome smo govorili, izvrgavanje ruglu demokratije i ideje i smisla podnošenja amandmana. I ja sam više puta ovde i dobijao opomene i kazne zbog toga, pitao poslanike vladajuće većine da li su oni igde čuli ili vidjeli da me navedu primer parlamenta u svetu gde se tako nešto radi. Vi ćete reći, neko će od kolega reći, pa znamo to, već smo to rekli. Pa da, mi smo to rekli, ali oni sa tim nastavljaju. I na taj način ubijaju i parlamentarni život, ubijaju raspravu i praktično rasteruju publiku i gledalce, koji naravno niko neće, kao ni poslanici u sali, ni gledalci kraj malih ekrana, da gledaju kako oni čitaju svoje pismene sastave, napisane pismene sastave, na temu koja nema veze sa zapravo onim o čemu se raspravlja. I naravno da vlada odbije sve te amandmane, jer oni nisu ni podneti i bili prihvaćeni. Dakle, to je druga stvar, prosto moramo, kad god oni to urade, ja ću ovde reagovati, bilo u sali, bilo ovde, i ukazivati na tu praksu. Interesantno je da
predsedavajući Skupštinom, koji inače puštaju najteže uvrede, klevete, psovke i pretnje na račun poslanika, se čuju bez kazne i opomene, opominju i kažnjavaju mene i druge kolege kada skrenemo pažnju na ovu praksu i na ovo što vladajuća većina radi. Evo, radi već skoro godinu dana od prošlog decembra, odnosno od prošle rasprave o budžetu. Dakle, jedan primer bilo gde u svetu da vladajuća većina podnosi sistematske amandmane na svoje zakonske predloge i ja ću prestati to da pominjem. I treća, poslednja, ali ja rekao i najvažnija stvar koju želim ovde da kažem, da opet kao narodni poslanik, siguran sam ime i svojih kolega, ali i da sam jedini, a siguran sam nisam jedini, da to misli ogromna većina ne samo narodnih poslanika, nego i građana Srbije. Dakle, najoštrije osuđujem nameru ili iskazanu nameru prvih ljudi ove zemlje da se pojave u Parizu i da pređu preko provokacije sa isticanjima albanske zastave, znači ne albanske, nego kosovske zastave, znači zastave takozvane Republike Kosova u Notre Dame, dakle u Parizu, u čast obeležavanja pobede u Prvom svetskom ratu. Dakle, ova zemlja je prošla i prešla i progutala mnoge gorke pilule, mnoge, ja bih rekao i nepotrebno, gorke zalogaje i šamare od svojih takozvanih prijatelja, saveznika i partnera. U ime neke diplomatske mudrosti ili u ime toga da nećemo da sejemo zlu krv ili u ime kompromisa. Ali ovo je simbolička stvar. Ovo nije stvar dnevne politike. Dakle, prisustovati tim povodom ispred ili ispod manifestacije ispod zastave takozvanog Kosova, koje niti je postojalo kao država, niti danas postoji kao država, u vreme Prvog svetskog rata i kraja Prvog svetskog rata je apsolutno skandalozno. Skandalozno strane organizatora to skupa, to je Francuska država. A još je skandaloznije, i to ono što mene boli i tište i zašto hoću ovo da kažem i time ću da završim, što naše vlasti kažu i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić i predsednik Aleksandar Vučić su rekli da ne samo da namerava da prisustvuje tamo, nego i da neće Srbija uputiti ni demarš, ni protestnu notu Francuskoj tim povodom. Dakle, minimuma je bio neki demarš, ja mislim da je ovo zahtevalo i mnogo, mnogo važnije i mnogo ozbiljnije i teže mere i reakciju srpske države. Nikakve države neće biti, samo zato da se ne bi kvarili dobri odnosi i najavljena poseta Makrona, predsjednika Francuske, Srbiji. Pa kakvi su to dobri odnosi kada taj vam partner pređuje takvu stvar? Dakle, kažem, bit će tu zemlje koje nisu postojale u smislu Češka, Slovačka, jel tako, i neke bivše Jugoslovenske republike koje nisu postojale u vreme kraja Prvog svjetskog rata. Poenta je u tome. Albanija, ima smisla i Albanija da bude predstavljena. Ali Kosovo, dakle, zemlja koja niti je postojala tada, niti formalno u sistemu Jedinih nacija postoji sada, će biti predstavljena u Parizu povodom dana pobede, odnosno primirja u Prvom svjetskom ratu. I naše vlasti preko toga prelaze i da ne bi kvarile dobrosusedske, odnosno kakve dobrosusedske, prijateljske odnose sa Francuskom, zapravo da bi predsednik naš mogao tamo da se sretne sa Hašimom Tačijem i nastavi razgovore o razgraničenju. Ako žele da razgovaraju, mada mislim bi se tome trebalo razgovarati u Narodnoj skupštini, ako žele da razgovaraju, eto im širom sveta, vidjeli su se i ranije u Parizu, vidjeli su se u Njujorku, mogu da se vide i razgovaraju nezvanično ili zvanično ili u Briselu, a ne, dakle, ovim povodom, jer je to šamar, i time zaista završavam, svim žrtvama svih oslobodičkih ratova Srbije u 20. veku. Dakle, da se naš predsednik, predsednici naše države pojave na manifestaciji ispod zastave takozvanog Kosova. Hvala. Pazite, u principu ne mešam se, mislim, nije umesno mešati se u porodične i bračne svađe, posebno u koalicijone svađe, ovde je reč o sukobu unutar familije, porodice, odnosno partnera. I to partnerstvo se različno način manifestuje i u Narodnoj skupštini. Ali isto tako, moram da primetim, dakle, ne stavljajući se tu ni na jednu stranu, da predsedavajući, barem kada su pitanja poslanika
u pitanju, odnosno kad se o tome radi, obično su, i to je možda posljednja oaza neke tolerancije gde manje više svako može da iskoristi što njihovi poslanici obilato koriste da napadaju i kleveću poslanike opozicije, ali svejedno to je nešto što je jedno od retkih mesta kakve takve ili oaza posljednje demokratičnosti, gde otprilike u tih 5 minuta poslanik može da pita svašta. Ja se trudim lično da pitam nešto što je bitno i da pitam vlast, a da koristim to za lična prepucavanja, drugi to koriste za druge stvari. Pre svega, kažem, tu praksu inaugurišu predstavnici vlasti i SNS-a i njihovih partnera. A u ovom slučaju, dakle, mislim da je reakcija bila preterana i nepotrebna, pogotovo što izostaje reakcija predsedavajućeg nekim drugim slučajima kada su grupo napadnuti pre svega poslanici opozicije ili neki opozicijni lideri koji ne sede ili stranke koji nisu prisutni u Skupštini. Dakle, meni to, prko sa onome što smo čuli malo čas i od gospodina Martinovića, meni to liči, ali sad to je moja samo procena i uzmite je sa rezervom, da tu očinu nešto škripi u vladajućoj koaliciji, bez obzira što mi gospodin Martinović malo čas rekao da je to u redu, da se oni ne mešaju. Pa oni ne mogu da se ne mešaju. Ja mogu da se ne mešam, vi možete da se ne mešate, mada se evo i mi na neki način izjašnjavamo o tome, ali oni kao SNS i kao vlast ne može da se ne meša u ovaj sukob, a ja mislim da su i umešani i mislim da drže jednu stranu i to ne svom zvaničnom partneru. Ja nisam siguran da je to glavni razlog. S druge strane, oni se zvanično kažu da podržavaju Rasima Ljajića i ne pristaju, odnosno ne stoje iza tih prozivki i napada najtežih na račun Rasima Ljajića. Ne vjerujem da je reč o Novom Pazaru. Dakle, ne znam tačno šta je u pitanju, ali siguran sam da je tu najmanji problem vlast u Novom Pazaru i ko je tamo sa kim koalicioni partner. Kao što vidite, tamo u toj regiji, Sandžak, Raška, zove kako hoćete, tu ima raznih partnerstva, čak su radikali i Ljajićevci bili doskora u nekim koalicijama i dobro funkcionisali, što mogli da čujemo i ovde. SNS je vlasti svuda, sem par opština, i on je na kraju krajeva i u Pazaru, odnosno i Sandžaku, u vlasti, tako da sarađuje sa strankom Rasima Ljajića od vrha do dna. Mislim da su to neke druge stvari. I mislim da te stvari možda, ne, sigurno sam, idu daleko izvan i dalje od Pazara, a možda čak imaju veze i sa nekim međunarodnim spoljnopolitičkim stvarima. To je to. Hvala.